se u vrtiću Naša deca, gde u okviru kampanje Royal Canin Pets Planet People organizujemo sadnju sadnica crnog bora i smrče. Royal Vet u saradnji sa vrtićem i njihovim vaspitačima i našim malim divnim drugarima danas će da posadi te sadnice i to je naš doprinos i mi time želimo da pokažemo šta kao jedna odgovorna firma možemo u budućnosti da ostavimo svoje deci. A meni je zapala ta čast da se zahvalim firmi Royal Canin za donaciju koju su imali. To je ovo lepo bilje koje su posadili zajedno sa našom decom. To će biti predivno da deca gledaju kako biljke rastu, da i oni rastu zajedno sa našim drvcima koje će verovatno za par godina biti ogromno drveće i praviti hlad i deci i vaspitačima. Hvala vam još jednom što ste oplemenili naš prostor. Mi smo uživali sa vama i nadamo se da ćemo upotpunjavati i biti još ovakvih saradnja tokom sledećih godina. Hvala još jednom.